Ja sam Sonja Ilić, predsednik Udruženja ljubitelja manastira, humanitarnim radom i organizacijom hodočešća bavim se od 2018. godine. Posebno mi je drago što je grupa vernika poklonila meni poverenje i krenula sa mnom na ovaj divan put hodočešća. Sveti Roman je uslišio molitve svim mojim putnicima i s tog razloga sam organizovala jedan krsni hod gde smo slavili ime Gospodnje i gde smo molili sve vreme Svetog Romana da nam usliši molitve. Slava tebi, Hriste Bože! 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 Sveti Romane Đuriški, spasi i pomiluj nas grešne! Sveti Romane Đuriški, spasi i pomiluj nas grešne! Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, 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 pomiluj nas grešne! Boži, pomiluj nas grešne. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj nas grešne. Sveti Romane Đuriški, spasi i pomiluj nas grešne. Sveti Romane Đuriški, spasi i pomiluj nas grešne. Prilike da vidite sa kakvom verom i čistim srcem ovako veliki broj verujućih ljudi krenuo sa mnom na ovaj put da se poklonimo moštima Svetog Romana i da dočekamo zajedno praznik pokrov Presvete Bogorodice u Đurisu.
Nalazimo ispred manastira Pokrov Presvete Bogorodice u Đunisu. Danas je veliki dan, a sutra će biti još veći. Mi smo došli kako bi dočekali praznik Pokrova Presvete Bogorodice. Ja sam jako srećna i svake godine, da kažem, sa velikom ljubavlju i radošću dolazim sa svojim narodom ovde kako bi, eto, izmolili Presvetu Bogorodicu da nam usliši sve molitve, da izmoli Gospoda Boga kao molitvenica pred Gospodom. I eto, slava Bogu, da kažem, nakon ovog praznika i posete ovog manastira stvarno je bilo velikih čuda i isceljenja, na moju veliku radost, naravno, i na radost naroda koji je krenuo sa mnom. Tako da je svake godine, da kažem, sve više i više hodočasnika na ovaj dan, koji već, da kažem, upoznat sa dešavanjima iz prethodnih godina, da kažem, sa velikom verom pristupa Pokrovu Presvete Bogorodice i molio je se rado. Ono što mene izdvaja kao ličnost, verovatno zato mi narod i poklanja pažnju, je to da ja zaista svakog od njih posmatram kao braću i sestre u Hristu i trudim se zaista da svima njima pre svega bude prijatno, da eto, pre dolaska u bilo koju svetinju, s obzirom da putujemo i u Srbiji i inostranstvu, da ljudi budu svesni gde idu i da se mole sve vreme i da veruju da će njihove molitve biti uslišene, i one zaista i jesu. Sa organizacijom Ljubitelji manastira svake godine dolazimo, znači, redovno, pored, znači, manastira Pokrova Presvete Bogorodice. Znači, svakog meseca se organizuju hodočašća, duhovno putovanja, gde obilazimo svetinje. Na Facebooku sam našao udruženje Ljubitelja manastira. Kontaktirao sam Sonju. Sonja je, znači, alfa i omega organizacije. On je osnivač organizacije i bez nje svega ovog ne bi bilo. Ima blagoslov da radi svoj posao koji radi, i puno entuzijazma, ambicije, puno i novih ideja, i lako je sa takvom osobom da se sarađuje. Ovo je drugo duhovno putovanje sa ovim udruženjem. Imam veliku radost koju mogu da podelim sa svima vama. Da čestitam predstojeći praznik koji čekamo sada ovde, Pokrov Presvete Bogorodice. Moji utisci su divni. Ja sam inače zdravstveni radnik, lekar sam po profesiji, ali ovo što Sonja radi i ova energija koja vlada u grupi kada putujemo,
kada se družimo zajedno, takvo blagostanje samo može da se doživi. Ne i da se opiše. Ona je stvarno mlad čovek, pun volje, elana, i ona je imala zdravstveni problem, iscelila se, ima blagoslov da radi ovaj posao kojim se bavi i ona to uspešno radi. Znači, evo, autobus je prepun, ima 60 ljudi koji su svi su zadovoljni čim su krenuli sa njom. U druženju sa Sonjom sam 6-7 godina, ona je jako fina, ljubazna, mislim, ume da organizuje putovanja i veoma je poštena, nije kvarna kao što ima kvarnih. Došla sam u hramu Presvete Bogorodice, ovde dolazim od Badnje večeri 1980. godine, prvi put sam tada bila, mnogo mi je crkva pomogla i zato dolazim. Sonja je stvarno jedna duša. Stvarno sam presrećna što sam je srela, što je bila na mome putu i što smo se upoznali i što toliko dobro sarađujemo, toliko dobro se razumemo i toliko energiju ima da svima bi podelila kad god treba. Udruženje radi sve bolje i bolje. Znači, ja znam te početke i znam kako je bilo teško i sada je stvarno toliki napredak i toliko se vidi zadovoljstvo u ljudima, toliko su ljudi srećni kad se vratimo, toliko puni energije i zadovoljstva i znači uvek i druženja, mi se družimo i posle toga i razgovaramo, čujemo se telefonom, znači nove ljude, znači upoznali smo slične nama. Večera sam ovde da se pomolim za moju porodicu, za zdravlje, za sreću, za blagostanje i za napredak. Prezadovoljna sam radom udruženja, organizacijom, Sonjom sam prezadovoljna. Ovde sam zbog pre svega praznika Presvete Bogorodice, pokrova Presvete Bogorodice, zbog jeli osvećenja i akatisa i zbog toga što sam došla najviše da se zahvalim Bogu za svega što do sad i da se pomolim za zdravlje svoje porodice. Prezadovoljna sam Sonjinim radom. Prvo zajedničko putovanje nam je bilo u Tumanu i prezadovoljna sam sa njom. I od tada putujemo sve češće i češće. Kad god sam u mogućnosti, ja idem sa njom. Pored nje sam uspela da posetim neke svetinje koje pre toga nisam mogla i bez nje ispunila mi se najveća želja da posetim manastir Ostrog. Slava i hvala Svetom Vasiliju Ostroškom na svemu i svim svecima. U manastiru u kojem sam trenutno sam se molila i pre toga, molitve su uslišene, a večera sam najviše zbog praznika i zbog jelosvećenja i akatista. U druženju sam 5 godina kod Sonje i osjećam pokretačku snagu kod Sonje. Ima velike ljubavi i to se iskazuje kroz nju i privlači nas. Tako da nam je drago hodočašće sve koje smo prošli. Bili smo prezadovoljni. Čudesa su se na tom putu dešavale i u manastiru Tumane i u Crnoj Gori, u Sveti Vasilije Ostroški. Deca koje su bila nema progovorila su 10 i više godina ovde, možda i više dolazim. I da se poklonim pokrovu Presvete Bogorodice, jer kroz hodočašta, kroz litije, kod povraća manastirima i crkvama, na liturgijama, redovnim pričešćivanjima, ispovedanim pričešćivanjima, mi se vraćamo u pravovjeru i pravoslavlju. Znači, mi smo tradicionalni narod srpski i bez toga ne možemo, osetili smo potrebe. Ali mnogo je zlo sa zapada došlo da bi nas preokupiralo, da nam uništi, ali mi osjećamo potrebu i povraćaj Gospodu i korenima našim tradicionalnim vrednostima. I sami Gospod Bog mi je poslao Sonju, što nisam neke svetinje mogla sama da obiđem, ja sam obišla sa njom. Ona je neki anđeo koji ne znam stvarno kako da je opišem, predivna je. Večera sam ovde da se pomolim za svoju porodicu, za zdravlje, za spasenje i blagostanje. Sa Sonjom sam prezadovoljna i sa njenim radom i uvek sa njom putujem, ne putujem ni s kim drugim. Radom udruženja sam prezadovoljna, upoznala sam mnogo divnih ljudi na ovim putovanjima i naravno Sonju koja je predivna osoba. Večera sam ovde došla na praznik pokrova Presvete Bogorodice da se zahvalim Bogu i za zdravlje svoje porodice, za svoje zdravlje. Kad radite to sa velikom ljubavlju, narod to prepozna. To ne može da se odglumi. Prosto to ili imate u sebi ili nemate. Eto, ljudi su to prepoznali i meni je drago. Ja kažem svaki put kad krenem sa narodom,
ne znam šta vam kažem, ja sam najsrećniji čovek na svetu jer znam da će vrlo brzo slediti pozivi. Sonja, dobio sam porod, uslišila mi se molitva, oženio sam se ili udeo sam se ili iscelio, što je, da kažem, još veća sreća jer mi znamo da je zdravlje najveće bogatstvo. Sad, mi kao narod smo, da kažem, čovek je generalno nužno nezadovoljno biće, jedna zadovoljna potreba proiziskuje drugu nezadovoljno da se zadovolji i tako u krug. Ali ja uvek apelujem na to da narod ima puno blagoslova i da narod treba da negde sam sa sobom razmisli i da uvidi u stvari koliko je on srećan i ima stvarno puno toga na čemu može da bude zahvalan Gospodu Bogu i svim svecima. Zato sam, da kažem, prilikom krsnog hoda u manastir Sveti Roman, to ste videli na početku, to je bio prvi manastir koji smo obišli, smo, da kažem, slavili Gospoda. Slavimo njegovo ime i hvalimo ga svuda i hvala mu i slavu pre svega na svemu, a onda, da kažem, eto, hvala mu i ukoliko usliši ili ne usliši naše molitve, jer on najbolje zna zašto je to dobro za nas ukoliko ne bude uslišeno. Ali s obzirom da je naš narod jako bolestan i da ima, da kažem, dosta tih problema. Živimo u takvom prostom vremenu, u veoma stresnom vremenu, gde na neki način oni se duhovno rasterete na ovom putovanju, a to je ono što je svima preko potrebno. Jer svi mi znamo ukoliko smo duhovno jaki, a nikada dovoljno jaki nismo duhovno i uvek trebamo da rastemo i da jačemo i da radimo na sebi. To je jako bitno da bismo, eto, sva te iskušenja u životu koje nas zadese mogli da preskočimo i sa osmehom, da kažem, da idemo kroz život. Pa i takav, možda nama ne baš najlepši u ovom momentu, da prihvatimo i da se radujemo i tome. To i u stvari jeste smisao pravoslavlja i da sve brige prepustimo Gospodu Bogu. Tako da, eto, drago mi je ako negde ja uspem da njih motivišem na neki način da oni budu bolje i da imaju još jaču veru i da rade na tome. Tako da nema veće sreće, a vidim da je narod srećan i zadovoljan i zato je, da kažem, moje zadovoljstvo onda još veće. Na moju veliku radost, eto da kažem, imamo zaista dobrih ljudi koji negde prepoznaju značaj uopšte odlaska na ovako veliki praznik u ovako veliku svetinju. I eto, zahvalila bi se sponzorima pekari Ivko koji je donirao kiflice i negde, da kažem, i udruženje ljubitelja manastira doniralo na moju inicijativu isto određeno pecivo koje je napravio za ljubitelje manastira pekara Grof. Hvala Jovani, svima se dopalo i eto, potrebno je narodu snaga, mi ovde smo čitave noći i narodu zaista to znači. Tako da, eto, što kažu ljudi, naše malo je za njih mnogo. Meni je jako drago zato što kao udruženje rastemo i zato što, da kažem, otvaraju se brojna putovanja ne samo u Srbiji, već i u inostranstvu. Eto, sledeće putovanje u manastir Ostrog, Dajbabe, Žrebaonik u novembru. Takođe Egina je, na Eginu idemo kod Svetog Nektarija Eginskog svakog meseca. Vi znate da sam ja dosta pomagala onkološkim pacijentima i da sam organizovala brojna hodočašća, gratis oni plaćali nisu. I eto, hvala Svetom Nektariju Eginskom što mi je otvorio put da mogu taj narod da povedem njemu. Da se pomole, a svi mi znamo, da kažem, koji smo pratili njegov rad, da je on najbolji onkološki lekar i zaista su velike iscjeljenja. Tako da posećujemo i Eginu, manastir Svete Trojice, manastir Sveti Mina, Ekaterina. Eto, u planu je i odlazak u Jaši kod Svete Petke. Nadam se da će uspeti sledeće godine da sa članovima ljubitelja manastira posetimo i Sveta Petku i da se poklonimo njenim moštima. Što se tiče Srbije, tu su brojna putovanja, manastir Tumane, naravno, Đuni, Sveti Roman, Pirotski manastiri, zaista, da kažem, puno svetinja.
tako reći, na dve nedelje negde putujemo i eto, dosta dajem inicijativu i narodu gde oni žele, tako da slušam i pratim njihove želje i trudim se da eto, njima to ispunim. Mi smo deca neba, Oca nebeskog, sve što smo i što imamo, sve nam je dao Bog. Dušu i telo, srce maleno, da ga bićem celim, u istinu ljubimo. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolaznog. Mi smo deca neba, Oca nebeskog. Na zemlji u telu hodimo, u duhu živimo. I Boga slavimo, njega molimo za nebesko carstvo, bitku bijemo. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolaznog. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolaznog. Mi smo deca neba, Oca nebeskog. Sve što smo i što imamo, sve nam je dao Bog. Utehu i snagu, radost istinu, ljubav, veru, nadu, da on je uvek tu. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolaznog. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolaznog. Mi smo deca neba, Oca nebeskog. Sve što smo i što imamo, sve nam je dao.